imamo rubriku koja zove odgovara ili kontrašot, a posle nastavimo s nekim snimcima, fotografijama i pričama. Nadam se da nisu moje više, dosta više toga. Ne, ne, ima to, nisam još ništa ispucao do kraja. Ovde ćemo mi, imamo, mi ćemo se vidjeti, znači, u martu sa filmom Hotel Beograd. Tako je. Najavili ste Južni vetar, je li tako? Da, hoćeš da ispričaš nešto u emisiji. Hoćeš ti nešto kaži? Ne, da kaži nešto. Kaži kao da kaži nešto zbog čega smo došli. Uzim i ću predstaviti. Ne, dobro, mi je, ja sam Milo Gradić i glumac sam. Mi, nama sad izlazi ta serija Južni vetar koju smo snimali gotovo cele godine. Stvarno je bilo snimanje onako izuzetno naporno. Izuzetno je da snimanje bilo. Ali je stvarno bilo, mislim da vredi. Sada kad smo pogledali materijal, mi smo gledali neki deo materijale i stvarno mislim da će to biti jedna jako dobra serija. Topa. Da. Koliko je epizoda? 10 novih. Ajde, samo to da objasnimo. Znači, počinje 19. januara da se emituje. Imamo 4 epizode koje prate radnju filma, ali sa novim materijalom koji nije ušao u film i još 10 epizoda koje se nastavljaju na to, potpuno novog materijala koji je nastavak priče. I onako, duhovito. I stvarno moram da pomenem samo Miloša Avramovića koji je i za film i za seriju zaista odradio najveći deo posla, iznao nekako projekat najviše na svojim leđima. Mi smo tu pomogli koliko smo mogli, ali stvarno mislim da ćemo, i Petar Mihajlović koji je napisao fenomenalan scenariju, vidjet ćete glumce u nekim novim ulogama. Ja mislim da je to dobar projekat koji uspe glumce da otkrije s nove strane. To je projekat koji zaista onako nekako iznenadi publiku i glumce i ti sam sebe iznenadiš, tako da... Slušaj, sad ja sam njih upoznan kad su bili deca. Mislim, deca. Kad je počelo Montevideo i to, kad ste snimali... Kad je bilo to? Pre koliko godina? Od 9 godina. 10 godina. A ti sad imaš 25, znači to je bilo sa 14 godina. Tako da sam stvarno, ja mogu da kažem da sam stvarno pratio, ne da sam pratio, nego učestvovao u njihovom odrastanju i cela ta generacija je zaista izvanredna. A sad vi idete slobodno, on će da pusti neke snimke ovamo. Vi gledajte posle. Ići ćemo na numer, ići ćemo na prvu ivicu. Numeru pre toga dva kako pitanje. Da, prvu ivicu večera speva dve numere. Daj Bož zdravlja, ili jedna, ajde odluči ivicu. Jedna, jedna. Odgovara ili i kontrašot, to je to. Kontrašot je čudna igra koju uvek objašnjavam. Dobijete, imate pitanje na papiru, odgovor morate da date, a onda odlučite da ćete pročitati pitanje. Čekaj. Ali prvo idem prvo normalno pitanje. Šta? Prvo idem normalno. On ti posti dati pitanje. Ti odgovoriš. Moram da odgovorim. Znači, možeš da kažeš odgovor. A onda odlučiš. I onda odlučiš da ćeš da kažeš taj pitanje. Aha. Ako neću da kažem? Onda popiješ ovo. Možeš da popiješ. A to bolje da nesaš. To je otrov. To je neki bljak. Ja isto imam neke obaveze. Znajde, prvo laka pitanja. Idemo prva tura. Ovako. Anđelka, za tebe prvo pitanje. Navedi dva najgora nadimka koja si imala za života. Brka. Brka i... Pa čak, ajde, klempa, ali to mi čak i nije najgore. Operisala sam uši umeđu vremena. Kad si imala najgore? A šta je s brkovima bilo kao? A brkove gaje mi dalje bilo. Brka i klempa, top dva nadimka za žene. Na akademiji je zadatak decu i sad Tamara s naše klase imala taj kao imitira dete koja kaže... A te talga je sam to ovde obrve. Moje priče. Okej, vidi, dobio sam pitanje za tebe. Kako laže, pa to ne vidim. Pitanje je, da li nekad ljubio jastuk? Da li sam nekad ljubio jastuk? To mi ljudi pošle bi da... Je li to dodatno pitanje? Ne, ne, ovo samo kažem da pokušam da izbegnem. Pa pazi, može svako da se pronađe u tom pitanju. Ali ko je taj koji napiše da li sam nekad ljubio jastuk? Mislim, ja ga malo i poštujem, ali stvarno ne mogu. Nisam. Ajde, redu je. Jelice, navedi ime kolege u kog si sve vremena bila zaljubljena, a da on to nije znao. Pa ovaj je znao. Pa i ovaj isti. Koji? Pa dobro, ne zaljubljena, ali sviđao mi se. I ja njemu imam Milan Štrlić. A, dobro, hvala, lepo. Anja, ko je lepši, Biković ili Radonjić? Ivica. Nije valjda za mene to pitanje. Pa ovo je sad baš nezgodno. Mogu da popijem. Ne, posle piješ. Da popijem. Neću se uvediti. To se pije posle toga. Ko je više tvoj tip, ajde tako da kažem? Pa ne znam. Nijedan. Obojica bre, obojica, ajde najbolje. E, gledaj, pazi kako vas zagleda. Biković. Kako vas zagleda. Zelena. Brate, ni kurtoazija ne pomaže. Za tebe je jedno normalno seksualno pitanje. Glumica sa domaće scene, s kojom bi voleo da snimiš neku scenu ljubavnu.
vođenje ljubavi u filmu. Što znam da je najteži i glumački možda najzahtevniji. Anja, sad si mogao to da budeš ti, ali ja sam Biković, da. Ne, ali pošto sam ja ovaj gentleman, to je Anja. Anja, osjećaj krivice. Nekad, bravo! Anja, sad je malo žao da mogu da vratim vreme, ali... Ne, za komplikovao ovaj trougao. Ko ovaj... Imamo vrlo, da, situaciju. Ivice, koja je poslednja poruka koju ti je Vučić poslao? Poslednja poruka? Gde si? Telefonom ili kako? Pa ne znam još kako razmenjujete poruke. Ajde, na primjer, telefonom. Pa ne, mi se čujemo svakog dana, mislim, a telefonom ponekad razmenimo poruke. Dobro. Je li ima neka? Dobro, ništa onda. Poslednje što mi je poruka vam poslao, dođe u pola deset. Dođe u pola deset. Dobro je da nije u šest. Da, što ima običaj. Ok, e sada ova teža. Ne, ne, on je jedno vreme me zvao u sedam ujutru, ali ja ovaj, da bi se to predupredio, ja nisam ni spavao dotle. Onda lepo, njega nema, 7:15, 7:20, ja ga pozovem, pa 10 je brečoče, ja sam ustao. Samo da ti se javim da sam ustao. I on me ovako ćuti i kaže, i sad ideš da legneš da spavaš. Evo ovako, evo vam pitanja. Tajna je kako se završilo. Tajna, neka, ne moram ja baš sve da znam, da. Ok. E, Jelice, evo za tebe. Sad izvolite, svako čita. Ili ovo moje pitanje? Čica ko vidi. Nemoj bre, Ognjene, šta ti je čoveče, pa čemu ovo ponašanje? Smo dobro. Ovo je moje. Domestos. Ne, ne, ovo je okej. E sad, znači, odgovor date, a onda odlučite da li čitate pitanje. Ko želi da počne ovaj spektakl? Ajde, ja ću da prekinem da razmišljam o ovom. Ajde, jesi pročitao? Nisam. Ne, on je popio sve. Izvini sam te pitan, zašto je ovako malo? Ne znam, neko izgleda da to pije. Bolje da je malo. Da. Onda je baš gadno ako ga je manje. Ne znam šta piše. Aha, aha. Stvarno ne znam. Aha. Odgovor je... Ček samo da razmislim, samo da vidim šta ima. Šta ti se više isplatio da piješ ili da... Pa da moram da izaberem... Radmilo Tomić. Okej, odgovor Radmilo Tomić. Hoćeš da pročitaš pitanje? Pa, da možeš da vratiš vreme, koju ulogu ne bi prihvatio? Aha. Radmilo Tomić je... Samac u braku. To je Samac u braku, odlično. Hvala. Ali, mislim, sada odgovorim ozbiljno, to je da moram da biram. A svaka uloga te nešto nauči, nešto ti da. U stvari, ja sam tu, čak mi nemam problem sa serijom, imam problem sa filmom, pošto film je nekako... sastavljen, čudno sastavljen. A film je rađen od... Film je izvučen iz serije. Pa to nikad, znaš. I onda je kada gledaš onako. Anđelka? Pa... Ne znam što da kažem, a da bude zanimljivo. Ne moram samo reći kako jeste. Pa ja ne znam, mogu da kažem recimo Boris Isaković. Boris Isaković. Da, to je moj profesor kod koga sam bila na klasi, a pitanje je kolega s kojim nikako ne bi žela snimaš scene seksa. Mislim, osjećala bi se vrlo onako čudno. Dobro, hvala. Dobro, pa ne, realna su pitanja, okej. Niki? Ja odgovaram buduću suprugu. Aha, dobro. A pitanje je bio i rastar? Da, pitanje je do kraja života možeš da imaš seks sa samo jednom devojkom. Koju devojku biraš? Bravo! Znači, to je već izvesno. Znači, buduća supruga. Anja! Slušaj, on laže kao i ti otprilike. Ja nisam dobio nikako pitanje. Ja mislim da si ovde pogrešio. Zašto? Pa ne, jel imaš ti to? Nemam. Dobro. Ne, ja stvarno ne znam šta piše na vašim papirima. Dobro, mislim da je greška. Ali odgovorit ću. Anđelka i Jelica. Hoćeš da ti pročitam? Ovo su dve omiljene glumice u ovoj emisiji. U ovoj. Večeras, da. Ne, pitanje je, navedi dve javne ličnosti, domaća javna scena, koje te ne nerviraju. Aha. Da ispada kao da me svi nerviraju. A, pa dobro, vidiš da je bilo catchy, znači ostale te nerviraju. Dobro, okej. Dvosmisle. Da, no. Jelice. Što te svi nerviraju? Što te nas dvojice nerviraju? Znači, ne, ti si rekla već. Znači, to, dobro, dobro. Ja. Pa, obojice su mi dragi, ali ja Taganac. Znaš, njim sam se družila i privatno stale. A šta je pitanje? Molim? A šta je pitanje? Pa, Giga je ovaj...
Čekaj da malo prije pročitam. Giga ili Jataganac. Stavili se. Giga ili Jataganac, znači kao veza. Ok, Ivice. Moje pitanje je najteže. Naravno. Znači, prvo odgovor ili... Navedi ime jednog političara iz Srbije za kog smatraš da je bolje od tebe. To je nemoguće. Pa slušajte, kažem, znači, ja kad bih rekao sada da sam najbolji, ne bih mogao to da tvrdim, zato što je narod više glasova dao Vučiću. Znači, ja moram da kažem da je on, u svakom slučaju, znači, po tom kriteriju bolje, a sa ostalima bi mogao da se bije. Znači, Vučić je odgovor. Narod je rekao. Dobro, okej. Nije bilo teško, ljudi, vidite sve u svemu.